Слушай, да. Как куда идешь, человек? Vidu, ja neko da. Ovo bre, bili sad. Jesam, aha. Proradio na vreme. Bemti sunce. Javili? Javi nekom, javi dole. Ha? Pa to da nije, ti što da vidi, a? Dole, a? Udario nešto dole. Ustavilo ga je, ha? Jebem ti sunce. Najzabavnije je ovo ovdje, jer spada krivina, nije ovlačice ono. Nije ni velisena. Vidi, vidi šta je, da li živ? Gore jebem ti lebat. Ha? Jebem ti sunce. Čini mi se da ja sam, da ja sam sa cekao, ne znam, poslije da sam stisnuo. Rešim se tresu ruke. Ili oni stavi se da idu od ozda, ne daj Bož da sadne još neko. Ne boj da stojite tu, bre! Hajde! Hajde! Kako izgleda čovjek je obaviti. Al dobro, a? Ha? Šta je radio? Da li je nešto, a? Ne, te jebalo. Nije se povedio, nije? Ne, rozvam. Ha? No, znam, znam, ali. Nisu samo da im kažu skrenu pažnju, da. A? Pa, to ti je vidim, to ti je to što baš... Ajde.